Znači, baš nikad nisi probao? Nikad. Nikad kao nikad sam sa sobom ili nikad s nekim drugim? Ni sam sa sobom, ni s drugim, ama baš nikad. Čak puno i ne zanima kakav je osjećaj. Verujem ja da te sve strava, ali ja se mnogo bojim leda. Klizanje više volim da gledam. Ćao, ja sam Dušan, aktivista u Kompasu. I ovo je naš projekat Seksedukuj se. Tu pričamo o seksualnom obrazovanju i pitamo se zašto ga još uvijek nema u našem školskom sistemu. Nevinost. Taj famozni termin koji i dan danas izaziva polemiku. Šta je uopšte nevinost? Na koga se ona odnosi? Ok, sada će svi reći da je odgovor jednostavan. Nevina osoba je ona osoba koja nije imala seks, bla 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 bla. Konkretno, većina kaže vaginalni. To se kod devojaka lako može proveriti. Ako je nevina, imaće očuvan himen. Netačno, himen može da pukne i bez seksa. Ok, da. Himen je tanka kožna opna koja delimično ili retko kad potpuno prekriva ulaz u vaginu. On može, a i ne mora da pukne pri prvom seksu. On može pući dok voziš bajs, dok stavljaš tampon ili se baviš bukvalno bilo kojom malo intenzivnijom fizičkom aktivnošću. Neke žene se rađaju bez himena. Dakle, očuvan himen nije pouzdan znak da neko nije imao seks. Dobili smo pitanje iz publike. Dragi seksedukuj se. Sa 16 godina sam izgubila nevinost sa tadašnjim dečkom. Raskinuli smo ubrzo nakon toga i sad sam već dugo u vezi sa momkom koji praktikuje apstinenciju. On želi da prvi seks ima prve bračne noći i od mene očekuje isto. Nisam mu rekla da nisam nevina. Da li treba da uradim himenoplastiku i pravim se da sam nevina? Za one koji ne znaju, himenoplastika, odnosno hirurško obnavljanje himena, jeste procedura koja će prišiti ostatke himena tako da će pri prvom narednom seksu on pući, što daje osjećaj gubljenja nevinosti. Međutim, nema potrebe pribjegavati toliko ekstremnim merama. Savjetujem ti da budeš iskrena sa svojim momkom, jer se nijedan dobar odnos ne može zasnivati na lažima. Ako mu smeta to što si već imala seks, razmisli o tome da li se zapravo poklapaš s njim. Razmisli da li je osoba sa kojom želiš da provedeš ceo život čovek koji izjednačava tvoju vrednost sa činjenicom da si pre njega imala seks. Teret nevinosti često se svaljuje na devojke zbog verovanja da se ona može proveriti. Ona se gleda kao na nešto što osoba posjeduje ili daje, na nešto što joj se oduzima, skida ili na nešto što ona može da pokloni nekome. Ali zašto smo toliko opsednuti nevinošću? Nevinost je sa Devicom Marijom dobila značenje čistote i najuzvišenije moralnosti, s obzirom na to da je ona bezgrešno začela. Od tada hrišćanski svet postaje opsednut konceptom nevinosti i žene koje nisu nevine su stavljene na dno društvene i moralne lestvice. Pitanje za $1.000.000 glasi: ako je osoba imala oralni ili analni seks, da li ona i dalje nevina? Pod A jeste, pod B nije i pod C nevinost je društveni konstrukt i odgovor zavisi od osobe. Iskoristit ću pomoć prijatelja. Pozvaću Miodoru. Halo. Zdravo Miodora. Vašoj drugarici treba pomoć za pitanje od $1.000.000. Pitanje glasi: ako je osoba imala analni ili oralni seks, da li je ona i dalje nevina? 60 sekundi kreće sad. Okej. Odgovor je pod C. Poslušat ću pomoć prijatelja. Da, moj konačan odgovor je C. Nevinost je društveni konstrukt i odgovor zavisi od osobe. Ovo je tačan odgovor, osvojila si $1.000.000! Ew, this is so cringe.
Guilty. Poenta je da samo ti možeš da definišeš šta za tebe znači nevinost. Da li je to stanje pre bilo kakvog prvog seksualnog kontakta ili prve penetracije penisa u usta, vaginu ili anus ili možda čak samo korišćenje seks igračaka. Ti odluči, ali imaj na umu da se tvoja vrednost kao osobe ne menja nakon prvog seksa. Važno je samo da za prvi put treba da budeš spreman ili spremna, da osoba s kojom imaš seks bude neko kome ti veruješ i ne treba da boli. Psst, i ne zaboravi kondom.